Dobrodošli još jedan klip. I u ovom klipu igramo Clash of Clans. Kao što vidite, ja sam tu stavio da mi se upgradeuje Goldmine, Mortar i Air Defense, pošto u Clamoru napadamo zmajevima, a kao što sam vidio iz prethodnih i oni napadaju isto zmajevima, tako da moram malo da upgradeujemo ovaj Air Defense. Nije dobro. Tu sam spremio vojsku za jedan raid, ali samo da im kažem, snimam i neću me pitati da im pokažem bazu i spomenu u klipu zato što su se popravili, pa da vidimo. To je dole bio G-Dabar, i Aconi, ajmo da vidimo. Pozdrav za njega, Aconja, kao god. A sam se čita, mislim da mu takve baze bile i prošli put, nisam siguran. Ali za njega dajem 9-. Mnogo mi se sviđa njegov defense, samo što je tu Archer da upgradeuje, nego dobro. Super, za njega 9-. Se vratimo pa da imamo gej, dobro. A pokazat ću mi replay. Ću samo prvo da imamo bazu od gej, dobro. On je menjao. Ok, imam bolje ovaj Air Defense od mene. Ok, to. Za njega 8 manje. Zidovi. Defense. Mislim na Mortar i Archer i ove topove. Dobro, ajmo da imamo sad već. Ajmo pogledamo i ove replay, znači ova izgledaće bude mešano. Malo replay, malo pogledanje baza, malo raid i tako. A malo da ubrzamo da se to jednogodišnji pozor. Aha, on je napadao gigama. Dobro. Ko veše? Aha, čuft. Baš do kill loot našao. Nešto se počeo odskoči, jer kod mene svi živi nakačeni internet. Dobro, ne baš svi živi, ali moja sestra nabije se pored internet i gledaju na YouTube, ali mene to baš najviše ne vjera, zato što posle ja ne mogu da koristim baš dosta. Ali plus ne koristi telefona, uzme, stavi, uključi Wi-Fi, i časovi se ažurira nešto, časovi stižu poruke, časovo, i mene to mnogo nervira. Previše. Evo dalje, dajmo. Sad je G-Dabar na redu, pa Aconi. Nije bitno, dajmo. Koliko vam veće zajednicu? Ovo je napadao Archer i Barb. Dobro, brbanje nekoga. Zor je do neki način i efikasno, onako dosta. Mislim kako kad. Jedino što tu Mortar mnogo zebava. Neko dobro. Šta ja mislim da ovdje je 3 zvijezdice, a? Ja mislim da su, ali pogledaj i on 200.000 lucao. Arčeri tu rešavaju stvari.
Da, sad možemo već da isključimo replay zato što više nema šta. Ajmo da imamo i od Ančanija pa da uradimo neki raid. Da vidimo i njegov napad, ajte. Ovdje nije nešto pretjeran loot, ali je okej. Dobro, izvlači prvo trupe. Aha, evo i Nataša ima da pokažemo. Ajmo da ubrzamo baš maksimalno. Pogovi. Okej. Aha, zato oni su tu zato što on koristi healera. Nešto počelo da koči, ajmo da vratimo na puta 2. Ima ono ovih eliksira 100.000, jeste to dobro, ali nije nešto mnogo pretjerano. Ali okej, ajde tu nema što više se gleda, a u vrate krupnih ima sad za ove repleve. Ću se utapam. Ajmo da imamo Natašin, jednog Merlina i bilo ko drugi ko potraži nemamo. Prošli put ja snimio klip 16 minuta i izbacim na YouTube, meni piše kao video je predugačak. Ono kao video predugačak, to možda bude. Ono predugačak video nešto, otkud znam što je si uteo, nego ne znam. Onda moram, tad je bio mnogo dobar video, mislim mnogo dobar. Složili smo se da snimam iz Vara napad ono live, pa nije telo, pa sam onda mislio da je nešto do videa, pa sam snimio replay iz Vara. Kad ono nije bilo ni to, onda su bijem. Koliko odvežajcu izgleda jeste. Da, odvežaj. Ajmo, to sad nije toliko bitno da pređemo da opet ne oduži mnogo video. Imamo i ovog Merlina. Atsoni, znači Atsoni. Ne znam šta vam slava, mora da je slava defense. Da. On defense, wow. What the fuck? Zašto defense, šare, šta je to na 4? Nije defense. Ovo? Što mu koristi zmaja? No. Okej, ajde sad konačno smo stigli do napada. Još ja sam imao 4 blizu, što on ima 900 gema u blagu njemu. Ja to trošim kao nenormalno. Sad, ja sam nenormalno. Jer to trošim mnogo. Evo da vam pokažem, Valj je počeo i mislim da šta sam tako klana, da, opet smo popunjeni 48 i opet ako neko igra od vas se gledao i ispunjava one gore uslove koje sam čitao u pretprošlim epizodima, opet ću neka dođe u klan, trebaju nam jaki igrači, nisam ja jak, ali trebaju nam jaki igrači. Evo, napričano, za ulazak u klan potrebno je da imaš zmajeri, obično u vojsku level 4+, u Varu svako svoj broj, napada, ratujemo stalno jer free ako pozas i povjerenjem, nema psovanja ako ne ispunjaš uslov za ulazak u klan, ne šalji zahtjev. Što misliš, sklonili su ono 50+, pa dobro, okej, eto. Jer ono, nema mi svakog ovdje koji je 40+, 50+. Nego dobro, ajde mi da se vratimo na
na random, opet sam se spremio zmajevima, obožavam da napadam sa zmajevima, ali puno košta, puno. A već 10 minuta snimam taman ovaj raid pa da završavam, da ne bude opet dugačko. Pa da se zajebem opet. Ajde neki dobar. Ne. Da, još malo pa Barbarian King je 8000. Jedva čekam Barbarian Kinga. Ima da bude ekstra. Baš sam s njim prvu epizodu napada s Barbarian Kingom. Opa. Ova ima koliko? 1100. Ali nisam siguran da mogu ja da ga uništim uopšte. Možda samo da probam zbog ovog Dark Elixira koji sam da stignem. Ajde probam. Ajde. I gore. Ajde. Ćemo probam, ali nisam siguran da ću da... Znači... Au brat, ja se zajebo. Sad će krenut. Op, Dark Elixir moj. Dark Elixir je moj. Odlično. Svi 1000 Dark Elixira su moji. Ne trebaju mi 3 zvezdice, ne treba mi nijedna zvezdica, samo mi je važno da sam uzeo ovaj Dark Elixir. Samo mi je to važno. Sad malo sam se zebao jer sam slučajno pritisnuo 2 puta na ovaj Dark ili na Rage spell. 2 puta sam slučajno kliknuo i onda sam to postavio. Nego šta ćeš sad? Se zebam uvijek. Da nisam možda bi bilo nešto. Izgleda da će da bude jedna zvezdica, dobro. To je okej. Ajmo jo, end battle, okej. Znači ovo je bilo ekstra, uzao sam u 1132 Dark Elixira, znači bože. Ovo je ludo. Baš sam dosta uzao. Hvala Bogu, sam našao nekog... Ne, šta radim, dva reći. Dobro, važno sam našao nekog ekstra, evo pozdravi za Gredetin, pozdravi za njega i pošto sam napadao i mislim da bi to bilo to za ovu epizodu, vidimo se u sljedećoj, pozdrav.